Imamo kredite. Ostale 3-4 tačke su pitanje kredita, pa je meni bilo interesantno da pokažem građanima Srbije, a i vama kolegama, koliki je dug Srbije danas. Ovo se čita 2.803.230.550.080 dinara. To je bilo od prekjuče. Prekjuče je to bio zvanični podatak, da ne sumnjamo svaki dan. Da vam kažem kome je to draže, to je oko 24 milijarde evra, a 24 milijarde evra je 70 miliona prosečnih plata u Srbiji. I ako to podelimo sa brojem zaposlenih, čak i po statistici koju danas vodite, to znači da 2,5 godine svi zaposleni u Srbiji moraju celu svoju platu da daju da se vrati ovaj dug. Znači, da 2,5 godine, 30 meseci, niko ne prima platu, e tad možemo da vratimo dug. Naravno, ide bajka o tome da je veliki dug i preuzet, a ja da vas podsjetim, i ministarka zna, pošto je tada radila isto u administraciji, da je dug Srbije, recimo, 2003. ili 2004. godine, radom dobre vlade koja je tada postojala, da je tada javni dug bio ispod 10 milijardi, znači danas je skoro 2,5 puta već. Pitanje zašto se danas uzimaju krediti? Pa između ostalog imamo kredit za 5 opština kojima treba napraviti vodovod i kanalizaciju. A to je još uvek jedan iskorak ispred svih. Zamislite, tek 21. vek, a mi ćemo u Kikindi i ne znam koja su još ova mesta okolo, da napravimo, Paraćin još nekada, da napravimo vodovod. Pa to je čudo neviđeno. I to na kredit. I to na kredit od 17 miliona evra, ako se dobro sećam. A samo za ovaj cirkus koji svaki dan viđamo po Beogradu i koji se zove Doček nove godine i koji traje već 2 meseca u stalnom trošenju para, samo taj cirkus, što javnih dugova, odnosno troškova, što skrivenih, je blizu 5 miliona. To znači dve Kikinde su mogle da dobiju apsolutno sređeno stanje oko vodovoda i kanalizacije. Tako da to govorim da bi pokazao šta su prioriteti ove vlasti. Ne da se završe vodovodi tamo gde ih nema, a nema ih ni po Beogradu svuda, nego ajde malo šareno, pa malo konfete, pa malo zvezdice, pa će da pevaju neke pevaljke verovatno po trgovima i to je savršeno. To nije hleba i igara. Postoji jedna starija, nije starija od ove, pošto je ova latinska, ali jedna stara srpska poslovica kaže sve šareno i budali lepo. I ja mislim da to ne treba da bude temelj politike koju će da vodi bilo koja srpska vlada, ova ili neka naredna, a nadam se da ove ranije nisu pravile veliki problem sa tim.